Da li je moguće preći Minecraft sa jednim srcem i to samo u pustinji? Za početak moramo pronaći hranu i drvo. Bukvalno nema ništa, sem ovog peska. Ljudi, mislim da jedna strela može da nas ubije. Majko moja. Najzad ljudi, našli smo selo. To. La, brate, pa ovi nemaju ništa. Opa, dobili smo iron i cvetić. Ljudi, vreme je da napustimo ovo selo, bukvalno nisam ništa našao. Ljudi moji, ovo nije samo selo, ovo je nešto ogromno. Ništa, moram uzeti ovog uglja. Dobre. Treba će nam ljudi i običnog kamenja, zato što treba nam za alat. Jao, to je to ljudi. To je drvo. Evo, baza je, nije loše. To, imamo drveća bukvalno koliko hoćemo.